Zdravo dragi šahovski prijatelji i dobrodošli u naš novi video. Opet se družimo predstavljajući partije na internetu igrane. Ovog puta došao je red na jednu takozvanu bullet partiju protiv mladog protivnika iz Estonije, koji u stvarnosti ima skoro 2000 rating poena, međutim na sajtu 2517 poprilično. Tako da, eto vidite, rating na sajtu nema apsolutno nikakve veze sa ratingom u stvarnosti. Prvo da vam zahvalim za sve vaše pohvale, kritike, sugestije, ideje, lajkove i dislajkove. Chess Club pobednik, engleski kanal je također tu za vas. I sada da se vratimo partiji. Moja malenkost, bele figure, i ovog puta sam rešio malo da isprobam B3. Ovo je otvaranje nekada primenjivao veliki Nimcović, takođe i Larsen nakon njega, tako da bi moglo možda da se nazove danskim otvaranjem, ali dobro, Larsen jeste bio Danac, dok je Nimcović većinu svog, zapravo ne većinu, ali drugi deo svog života je proveo u Danskoj. Protivnik igra C6, lovac B2, D5, E3, skakač F6 i sad sam pustio malo mašti na volju F4, ovo zapravo obrnuta holandska i nije uopšte loše, međutim sad sam malo sa H3 i G4 isforsirao ovo, želeći da vidim kako će protivnik da se snađe bez ovog glavnog zaštitnika njegovog kraljevog krila, naravno u pitanju je crnopoljni lovac. On se vraća dobrovoljno, dobro, uzimam i sada se razvijam. Rokada. Hoću naravno da povedem napad na kraljevom krilu ako je moguće, ali prvo znam da napad na kraljevom krilu treba da bude zaustavljen, odnosno, kako da kažem, kontriran kontra udarom u centru, zato ja hoću prvo da mu sprečim ovo E5. Naravno, potez je odličan jer ne samo da sprečavam E5, nego i fiksiram pešake po belim poljima, on ima belopoljnog lovca, a ova rupa, ovaj skakač je malo deplasiran i ne može lako da uđe tu. Tako da ovaj drugi može, ali onda moj ulazi na E5. Tako da on igra E6, pravi neki bunker. I ovog skakača sad sam mogao da prebacim na kraljevo krilo, što sam ju činio, mada je ovde već verovatno dosta bolje bilo E4. Kad sam ovu poziciju, ovako recimo, originalno nastalu, proveravao sa računarom, sa engine-om, ovde je već crni totalno izgubljen prema engine. Ja konkretno koristim Stockfishovu najnoviju verziju. Tako da ovde skakač G7 ne igra, lovac C8 ne igra, postoji mogućnost da odigram G5. Da napravim sebi mogućnost da iskoristim kasnije ovu rupu na E5 koja će nastati. Za to vreme njegov skakač, iako se usidri na nekoj beloj, ajde da kažem rupi, na nekom belom polju, moći će biti razmenjen, uništen od strane mog lovca, tako da ću ostati sa moćnim skakačem protiv njegovog poprilično bednog lovca. Međutim, on sad ovde blokira poziciju, igrajući F5, naravno skakač G3, ako pojede to ide meni u prilog, otvorit će mi se H linija. I sada kad je ovo odigrao, ja već igram G5 sa tempom. Ako uđe, nemam ništa protiv, uzmem i sad je poenta što ovaj njegov skakač ne može nigde da dođe, može na H5, ali čemu? Dok moj na E5 kontroliše celu tablu. Dama B6, sad da ne bih ja njemu dozvolio neko C5 sa nekim otvaranjem pozicije, naravno mogao sam ovdje igram šta hoću, i C4 i šta ja znam, ja sam igrao C3, jer na njegovo C5 hoću da imam prvo top F2, ok, hoću topa preko drugog reda da ubacim igru, hoću da imam stabilnu igru, stabilnu tačku D4 i stabilnu igru na daminom krilu. Lovac D7, prebacujem ja svog lovca u igru, dok on ne znam šta će sa svojim da radi. B4 i pešake po crnim. A5, A3 i sad potez, ovde jeste crni već strateški totalno izgubljen, ali potez koji meni otvara vrata njegove pozicije AB, AB. I sada vidite dalekosežna vizija, top na drugom redu već je spreman da se udvoji po A liniji. Tako da on otvara liniju po kojoj ću ja da napravim proboj, poprilično loše. Znači, evo vidite da ljudi koji sve i da dosegnu 2500, 2600 na sajtovima, a u stvarnosti imaju daleko, daleko manje, u principu igraju što se kaže potez po principu slučajnog izbora. Neki se ljute što koristim strane reči poput edukacije, poput
random poput Zugcvang, šta ja znam, dobro, evo sad malo se trudim da i njima izađem u susret i da im teram po volji. Znači, protivnik malo vuče poteze po principu slučajnog izbora, lovac mu nema šta da radi, skakač ako dođe na H5 opet nema šta da radi, moje figure se probijaju, teške figure po A liniji i partija je odlučena, zapravo odlučena je odavno, ali dobro, sad već koristim priliku da razmenim i dame, jer malo mi je kralj go, neću da, vjerojatno ću ja njega prematirati ako krenem da idem na mat, međutim ovo je zašto po meni najprostije. CD, CD, top D8, e sad sam malo igrao bez veze, ja sam pošao kraljem prema daminom krilu što je ispravna strategija, međutim trebalo je prvo da ograničim njegove figure, šta je trebalo ovde da odigram, nešto što sam se setio da odigram rani. Da sprečim njegovog topa da se ubaci u igru, trebalo je da odigram lovac A6. I kad krene ovako da ubaci topa, prosto, fino, elegantno i kulturno lovac B7 i sad sve tri linije po kojima bi top mogao da se ubaci u igru, nemoguće je iskoristiti za infiltraciju. Nakon lovac C4, ja sam pošao kraljem, H4, možda ću nekad igrati H5, ko zna, i sad sam mu već pustio topom da uđe. Međutim, trebalo je da odigra ovo gde beli još uvijek ima jasnu prednost, samo što nije jasno kako da je iskoristi. Kompjuter tu daje neke mogućnosti vezano za D5 kako bih uništio njegovog lovca nakon lovac D5 i lovac C6 i topom napravio rusvaj eventualno i kraljem da se priključim u napad, ali sve je to malo na dugačkom štapu, beli jeste nadmoćen, ali ništa konkretno se ne vidi. Naravno, partija je igrana na minut vremeno, znači bullet vremenska kontrola, izvinjavam se ako sam zaboravio to da kažem, tako da nema tu mnogo mesta za razmišljanje. Nakon to B8, lovac B5, ne dam lovca, lovac B3 i sad polako, jel tako, našao sam pravi motiv, lovac A6, da nema šah, lovac B7 i sad ulazim kraljem. U ovoj poziciji već sam uočio da je pogodno promeniti topa, znači malo je vremena na satu, gledaš da ne previdiš nešto, sa topom uvijek ima nekih šahova nezgodnih koji mogu da te učine da prekoračiš vreme za razmišljanje. Sad kralj ide na D6 i posle ovog poteza brutalna paraliza. Na lovac C8, naravno to je fini potez, neću da uzim nego lovac D7. I ono što je frapantno u ovoj poziciji, to je groteskni raspored crnih figura. On je uzeo, trebao je da igra lovac F7, međutim i tu dolazi do brzo iznudice. Pitanje je samo kako, ali to mogu da ostavim i vama da nađete rešenje. Uglavnom, moj protivnik je uzeo i nakon kralj D7, ako pomeri skakača, pada je šest pešak, ako ga ne pomeri, pa dobro, pomerit će ga nekad, evo sad. I to je pozicija koja je mogla da se desi, jedno lepo. Lepo zavideti, na skakač H5, kralj je 6, skakač G3, prosto ovaj pešak napreduje, ne zaustavljuje. Taj skakač može da pleše oko čitavog ovog mog lanca, i opet nema kuda da stigne. Znači, videli ste, dragi gledalci, čak i u buletu pravi majstori, a treba, odnosno, posegnuće za strategijom, a ne za taktikom. Strategija bez taktike je samo malo sporiji put ka pobedi, kako je to davno rekao Sun Tzu. Čitajte Sun Tzu, a čovjek je bio genije, pre nekoliko hiljada godina je dao savete validne i dan danas, dok taktika bez strategije je samo po suncu galama pred poraz. Tako da, ja se vodim tom njegovom krilaticom i nikad ne srljam, što znači da svoje napade, bili oni i kombinatorne prirode u šahovskoj partiji, nikad takve napade ne vodim ukoliko pozicija to ne zahteva, ukoliko nemaš osnovu za napad, ne možeš da napadaš i tačka. To bi bilo to. Ja se nadam da je ovo ostvarenje moglo biti i poučno i da je bilo malo i estetskog utiska, pa se vidimo uskoro sa nekim novim videom. Veliki pozdrav!